Čuješ ovu stvar, mili, pa to je stvar koju smo slušali kad si me zaprosio. Jo, jeste stvarno. Kako se ti svega sećaš, pa daj, joj. Kad bi mogao ponovo da se vrati taj dan. Šta bi radio? Pa pobegao bi glavom bez obzira. Zašto? Pa zato što te ja te večeri u stvari dušu nisam ni zaprosio. Kako nisam? Ne, ja sam te samo pitao za mišljenje. Kako mišljenje? Za mišljenje o braku, seti se dušice kako je bilo. Ja lepo sam rekao, mila moja Anđelija, a kada bismo se nas dvoje sada venčali, da li bih ti bila zadovoljna? Rekla bih sam rekla. Neće biti. Nego šta sam rekla? Rekla si, jaj, počela si da vrištiš, da urlaš, tako da su svi okolo čuli da mi treba da se venčamo. Nisi čas pustila da ti ja kažem šta... Šta da ti kažem, moje mišljenje, trebalo je da saslušaš i drugu stranu. Da. Nemoj da se zanosi, šećeru, nisam ja ovo pustila zbog tebe. Pustila sva... Dok! Svetislava! Što zbog Svetislava? Zato što je samac. Kakve veze ima to što je on samac sa ovom muzikom? Ne samo da je samac, nego jedan usamljeni matori, nesrećni čovek. Ko matori čovek? Molim te, on je samo malo mlađi od mene. Drugo, nije usamljen, okružen je gomilom prijatelja. A neću da pričam o gomili prijateljica. Gde će te prijateljice biti kad njemu budu bile najpotrebnije? Gde? Gde? Šta, prijateljice? Šta? Ko to treba da bude pored njega kad mu bude zagustilo? Supruga, duša. Supruga, joj, to su fatalne zablude. Toga i on svestan i zato mu ne pada na pamet da se ženi. Ne, dušo, ničega nije svestan. Ja sam svestan i ja ću da mu objasnim. Njemu treba supruga. I ja sam već odredila suprugu. Vrlo je naobrazovana, lepa dama. Odličan izbor, da ti kažem. A može li se znati ko je buduća mlada? Tamara, dušo. Naša Tamara. Pa naša Taša. Pa nemoj, molim te da se petljaš u te stvari. Pa zašto ti uvek moraš da budeš deus ex machina? Šta ti je sa tvoja mašina? Nije mašina, makina sam rekao. Da, prestani s tim francuskim folirancijama. Ma nije francuski, to je latinski, dušo. Pa dobro, dušo, znam. Deus ex machina znači božja intervencija, da, tako nešto. Da. I ti bi se želela da budeš bog koji uređuje živote drugim ljudima. Nemoj. Ne, šta ću ja samo da uradim? Ču da napravim jednu intimnu večeru. Do. I šta se radi posle večere, šta? Pa podriguje se nije, čas, duhovit, šalim nije. Se. Pusti se lagana muzika, a ti onda kažeš šta? Bebo. Bebo, ajde. I onda mi zaigramo, ali strastveno. Zbog čega? Zato da se među njima ista takva strast razbukti. A, da mi njima treba da pokažemo kako se razbukta strast. Da. Da budemo kao neki demonstratori, matorim ljudima da provodačišemo. Nemoj, ko Boga te molim. Pa dobro, malo se zabavimo, mi. Zbog tvoje zabave, ja sad treba da razmišljam o toj suludoj kombinaciji između Svetislava i Taše. Ne pada mi na pamet. U stvari, ja moram da idem. Te ideš sad, kako ćeš sad? Da idem, moram da idem do garaže, kola nešto nisu u redu. Juče sam primetio da ne bih želeo da kvar ide dalje. Da. Evo, budice, može usluga. Za tebe, dušo, uvek. Ajde, šećeru, telefoniraj Svetislavu i kaži mu da dođe na večeru. Naravno. Ti ćeš da telefoniraš. Pa uvek samo je, pa nikad nisam uslugu dobila od tebe, apsolutno nikad, ne znam zašto. Nemoj da guđaš tamo, molim te, vraćam se odmah. Ja se pitam zašto tražim uslugu kad je nikad ne dobijem. To se sad samo pitam, ali dobro. Svetislave, Anđelija, znaš, ja sam sad o tebi razmišljala. Anđelija, ćao. Pa ti si mnogo jedan usamljen i nesrećan čovek. Pa naravno sam vesel, ja sam uvek u formi. Ajde da dođeš na večeru jednu. Na večeru? Dobro. Ali ja sam sad sa Tanjom. Divna devojka, stvarno. Zlatna. Pa dobro, ona je sigurno zlatna, verujem ja, ali ne može ona da dođe sam. Da dođem sam? To je intimna večera, jest. Dobro, zdravo. Ćao. Sve sam čula, ćuti. Ideš sam na večeru kod svojih prijatelja. Pa to je neka privatna večera, nešto intimno. Žao mi je, ali... Ćuti, molim te, šta li? Žele...
da dođem sam, neće da dođem sa nekim koga oni ne poznaju. Eto. E to ti je izgovor, ja. Ma kakav je izgovor, daj, molim te, pa molim te, ajde, ajde, poljubi svoga Zogu. E neću. Poljubi svoga Zogicu. E neću. Jao, Budimire, Budimire. Pa malo šale nije da obet. Da, da, da. Budimire, ja se nadam da ti nisi rekao Angie ništa o... Pa kako i kao što smo se dogovorili, znaš. Ona čak i ne zna da sam ovde. Znaš šta, stvarno ne bih htjela da se to pogrešno protumači. To moje interesovanje za ovako nešto. Svatim. Znaš, razumeš. Za tako nešto, kažeš je... To nešto, to je napisao ovaj... Kako, papi. Papi? Papi. Branimir Papić, ja ga zovem Papi. Znaš šta, ja mislim da si ti pravi čovek za to. Prosto bih želela, ti si u tim umetničkim krugovima, znaš i to. I da mi daš jedan utisak tvoj, prosto da mi kažeš. Da, znaš kako, ovaj, hoćeš iskreno? Pa hoću. Mislim... Mi sam to pažljivo pročitao, vidi. Da, da. I? To je... Vidi. Šta? Ovo je jako interesantno. Jo, stvarno. Novo, sveže, tako, baš... Ja tako baš, mislim. Baš, mislim. Baš ti hvala. Jo, izvini, molim te, samo da se javim, molim te, izvini. Halo, Tamara. Ćao, Angie, ćao. Ne, da, ne, ne. Ma da, da, doći ću na večeru, da. Pa nisam, ne, ne, nisam ništa planirala, ne, ne. Hoću, sigurno ću doći, da, da, važi. Važi, ljubavi, ćao, ćao. Zašto ti meni ništa nisi rekao za ovu večeru? Ma bez veze, mislim, preokupiran tim stvarima, pa mi promaklo. Ja, Budimire, upravo mi je rekao da će da dođe ovaj vaš prijatelj, ovaj što ima problema dole. Ko ima dole probleme od mojih prijatelja? Ovaj sa prostatom. A ma nije, ti misliš na Zogu? Da, reuma, ne znam šta, znam da je nešto. Da, Zoga, da. A što mi je rekla, će tu biti neka posebna večera, a zašto? Tako ti baš rekla, posebna je. Da. Znaš kako ona, ona hoće u stvari da organizuje jednu večeru koju je nazvala posebnom zato što ona prideve ne znam da upotrebljava kako treba. Jao, pa došlo... jao, Angie, da, da. Jeste, ne, mislim, ako si ti zauzeti, nešto nema potrebe, mislim ma da si ne, će... Šta, ma ne, ne, ne dolazi. Ma doći ću, naravno ću da dođem, Bože. Što? Ma kak, nego, znaš šta, ja ne bih voljela da se sazna za ovu moju vezu, znaš? Dobro, znaš, znam da ne bih voljela, ali... Iskustvo mi kaže da to ne može dugo da se krije, to se sazna. Kad ne ta? Znam, ali za sada neka to ostane naša tajna, molim te. Dobro, nemam ništa protiv. Ne bih voljela, znaš. A baš ti hvala za to. A jel mogu da kažem papiju da li se sviđa scenarijo? Pa kako da neću čak pokušati nekako da to uguram nekom producentu da malo pogleda. Producenti vole mlade ljude. Ja, Budimire, ja, Budimire, ti si... Ma znaš šta, pa ti, jao, srce si. Pa znaš šta, ja mislim da bi to bilo super za njega. To je način da se čuje za njega. Znaš, znaš kakav je papi, jao. Znaš, papi ti je, tako je zatvoren, stiljiv, tako je nekako... Ma ne, ma ti si, ma... Ma, srce si jedno, stvarno. Dobar dan, gospodice, dobar dan, gospodine Popović. Izvinite, ja sam kucao, ali niko se nije odazivao, ja sam onda ušao, bio je otvoreno. Cveće za vas, gospodice. Da. Inicijali B. Da. Dono je momak iz Svečere, a ja ću uvek biti slobodan kad god on donese bilo šta, ja ću vam uvek doneti. Doviđenja, gospodine Popovoda. Doviđenja, gospodice, bilo mi je drago. Doviđenja. Ovo je stalno zabadano, ozdemo nije mesto. Stalno. Ga interesuje ono što ne bi trebalo da ga interesuje. Joj, šta je meni pravio majko Božja, dono neki porno časopis, pa ja stavio spokoj. Mio Vuku, a papi. Mislim, Vuk od papija je. A pa da, pretpostavio sam. Jao, pa pogledi. Pogledi, molim te. Pa on je toliko stidljiv. Da, on se čak nije ni potpisao, samo stavio svoje inicijale. Pa vidi, to je BP, je li tako? Pa da, pa kao moji inicijali isto. Da. Buda popi voda. Jao, divno. Znaš šta, mogao sam da se ja prošvrcujem, da sam ti ja poslao. Jao, toga se možda nisam setila, jao, strašno. Ma nije valjda. Ja sam ih vidio. Videli ste? Ja. Ajde, živjeli. Živjeli. Pa kako?
kad sam joj isporučivao cveće, ono dono momak i svećere, kao i obično. Kao i obično? Kao i obično. Ja uđem, dođem do njenih vrata. Da. Oslušnem, ništa. I šta mi kažete, jao? Ja ponovo, oslušnem ponovo. Kao ništa. Ma šta je to? Ajde, živjeli. I? I ja otvorim vrata, bilo otključano. Uđem, donesem cveće, kažem... Dobar dan, gospodice. Stiglo cveće i cvećere za vas. Dobar dan, gospodine Popiloda. Videli ste ga. Je li on vas? Pa naravno, ja mu se javio, a on ovako iz jedne čaše. Kao pije, kao sakruje sve. Ja kažem, gospodice, stiglo cveće za vas. Dono momak i cvećere. Evo vidite, ovdje ima vizit karta s inicijalima BP. Ako bude ponovo nešto dono, ja ću biti slobodan da ponovo dono resim. Doviđenja, doviđenja, gospodine Popiloda. A on opet ovako. Pa dobro, dobro. A kao, šta BP, BP? Ma potpisuje s inicijalima. Da se ne bi saznalo od koga je, možete misliti. Razumete? BP. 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 Budimir Popiloda. Budimir Popivoda, kakva bitanga, kakva bitanga. Zavisi, gospodice, zavisi, vidjet ćemo. Pa to je bitanga, pa sram ga bilo. Daro! Jao, evo je, gospođa Anđelija, ajde, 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 požurite da nešto ne posumnja. Znate šta, kad već idete dole, budite ljubazni. Ma kako da ne, gospodice. Ovo da mi poneste. Ma kako da ne, sve za vas, gospodice, sve za vas. Ajde, ajde. Gospodice, molim vas. Da? Jedan poljubac. Ma ne, insistiram. Molim vas, idite. Ajde li brzo? Ne mogu nikako ju. Gospodice, gospod. Uf, kakva žena. Kakvi mirisi. Teško li je ljubit tajno? Darice! Darice, gde si ti? Što, još nisi pospremila sto? Pa sam što. Jel mogu malo ovog? Nemojte, mislim, prijatno vam kažem. Molim te, za večeru samo nešto lagano. A, dobro. Što piješ pivo? Pivo piješ, Dano. Lagano znači lagano. Otkad nisam jela bure. Evo nešto, nešto lagano. Lagano? Zato što imamo venčanje. Kako venčanje? Gospodin Aleksić i Tamara. Što kažeš? Divan par, divan par. Pa to sam ja smislila sve. Pa ja nisam znala da su oni, mislim, zajedno. To niko nije znao. Mislim, ni ja znala do pre 5 minuta. Dobro, Daro, raspremi ovaj sto. Znači. Vi nikad ništa ne shvatate, vama je glava stalno u oblacima. Ma za o čemu pričaš, Dara, šta ti je? Ma mene to ne interesuje, ali treba više da pazite da otvorite oči. Šta da pazim? Kako ovo da otvorim oči? Šta pričaš? Ja ne bih htela da vas rastužim, ali u našoj zgradi to svi znaju, videli su ih zajedno. Dobro, šta ja znaju? Reci već jednom, ajde. Biću pažljiva, pa ću vam to reći iz okola. Dobro. Gospođica Tamara petlja s vašim mužem. Petlja? Pa petlja, muva, hoćete to drugačije da vam kažem. A, misliš petlja? Kako se osuđuješ to da govoriš, Daro, šta ti je? Pa ako mi ne verujete, dokaz je tu. Vaš muž je sada kod gospođice Tamar. Ma moj muž sad petlja, ali s kolima. Ma kakvim kolima, molim vas. Naš mili, a mislim portir, on je odneo buket gospođici Tamari i znate koga je tamo video? Vašega muža. A znate ko je poslao taj buket? Ti misliš da to šalje Budimir? Da, i naš Milija, odnosno portir, kaže da redovno šalje, redovno. Jo, Daro, pa zašto misli Budimir o tim koji žalju što cveće? Da su izlapele starkelje, razumeš? Pa, to nije tačno. Pa zar on nije izlapeo? Pa to je tačno da je izlapeo, ali to za Tamarom nije tačno. Ali naš Milija čovek kaže da je lepo očima svojim video. A čekaj, Daro, šta onda ja da radim? Ja nemam pojma.
Ja moram nešto da uradim, Dara. Ćeš se javiti ti? Pa, dobro. Ovdje šećer, što mi je pao, šećer mi je pao. Halo? Ne, nije gospođa Anđelija. Na telefonu je Dara Jevremović, domaćica kuće. Ja mislim da on dolazi večeras. Trebalo bi dođi na večeru. Samo trenutak. Na telefonu je Tanja. Koja je Tanja? Pa Svetina prijateljica, hoće da priča s vama. Nisam tu. Dobro. Halo? Opet je Dara Jevremović. Gospođa je trenutno zauzeta. Ali ja znam da on sigurno dolazi na večeru. Pa večera je povodom njegovog venčanja. Kako venčanje? A ko se ženi? Šta? Svetislav? Ne, jasno mi je. Joj, ćubre jedno. Nemojte, mila moja, propašćete. Nemojte, molim vas, ne zaslužuje on to. Evo, malo vodice da popije. Ne. Prvo uzmite pilulicu, vidjet ćete, to će vas smiriti, a onda malo vodice. E, i vidjet ćete, bit će sve, kakvi bit će sve u pilulicu. Evo ga. Samo mi. Evo i mene. Vidi dušo, deset. O, Daro, kako izgledate, mogli biste odmah da se udate. Šta je bilo s kolima? Kako? A, nešto, sitite, sve u redu. Ja neću da slušam izvesne stvari, moram da se udam. Daro, sedi, molim te, sedi. Smiri se. Šta ti je, dušo? Ništa, šta kažeš, kakav je kvar? Ma nije bio uopšte kvar, to nešto, auspuh vibrira pa udara u plehtek i to. Vibrira. Da. Imajte malo više poštovanja prema vašoj ženi. Imajte malo obraza, stvarno. Kakvog obraza ima? Pa ja ovo više ne mogu da slušam. Odoh ja. Bože, bebice, šta je s ovom našom Darom? Ja o auspuhu, ona o obrazima, o... Bolje bi ti bilo nju da udaš, se malo smiri. Ja ne znam šta ona umišlja. Šta ti umišljaš? Ja, ništa, nego ne znam kako je to ponašanje. Šta je vama dvema, dušo, pa ja sam došla... Ne, diraj me. Šta ti je, bebice? Ništa. Sigurna si? Sigurna. Dobro. Jeli, jesi ti telefonirala Svetislavu? Jesam, ali mislim da od toga nema ništa. Ne dolazi? Dolazi, ali bio si u pravu. Mislim da Tamara ne treba se udaje za njega. E, vidiš kako si sama došla do tog zaključka. Samo me interesuje, zašto si promenila mišljenje? Pa mislim da Tamara može da nađe neku bolju priliku, slažeš se, ili da? Kako da ne, Tamara stvarno, eno, gleda mi nešto, kako izgleda. Baš je zgodna mlada, jedna poželjna žena. Tamara možda ima neku priliku, ali je drži u tajnosti. Pa znaš šta, možda ima i možda ima neku tajnu. Svi mi imamo tajne, je li tako? Svi mi. Da. I ti. Šta ja? Imaš neku tajnu. Pa da znaš da imam. Samo ta tajna se više odnosi na tebi i Tašu. Mene i Tašu? Jesi. Znaš zašto neću da ti je saopštim? Ne. Hoću kada svi budemo ovde na okupu, da se ta tajna sazna, a onda ću ja da se smejem. Pa ću da se smejem. Pa ja samo živim za trenutak da ugledam tvoje lice zaprepašćeno. Ja, ma i ti ćeš da se smeješ. E, moram do sobe. Kaži Dari da skloni ovaj svinjac odavde. Joj, kako je to? Joj! Gospodice. Šta ima, šta je bilo? Bacio sam. Pa šta? I sad poljubac. Majte, molim vas, bište tamo. Gospodice, pa... Daro, se meni još i smeje. Nemojte da plačete, molim vas, ajde pilulice, ne mogu, jedna ne samo mogu, jedna. Ne mogu, ne mogu. O, šampice. Ne mogu. I kako ja sad njemu da kažem da je on mene prevario, kako? Pa mu niste rekli. Zašto? Zato što on to jedva i čeka. Kako? Rekao je, jedva čeka da se siti smeje. Mada to mene uopšte ne interesuje, ali ja bi njemu sve skresala ovako. Ali to nije lako, Dar, uzmi. Nije lako, šta sad ja treba, da li...
da donosim nekakve odluke, šta? Da razmišljam o promjeni života, šta? Vi ste još uvek tako mladi, da. Privlačni. Vi možete što hoćete. Da, krenem iz početka. Normalno. Ne, ja ne bi mogla bez moga, Budimir. Ne bi mogla, mislim, tako se lepo slažemo, ali slažemo. Znači šta? Izvinite, mada to mene uopšte ne interesuje. Ne. Ali to oko slaganja. Ne. Pa nije baš tako, vi se nešto ljutite, pa mrštite, pa žalite. Ne, Dara. Dara, nemoj molim te. A kome bi ja mogla da kažem sve ono što kažem Budimiru? Da uradim sve ono što uradim mom Budimiru, da se svađam, da ga grdim, da psujem, da izvoljevam, pa nema. Da potrebne su godine da bi se ljudi našli, da bi se trpeli, razumeš? Budimir, idealan muškara za mene. Idealan. Mislite tako? E, Vero. Aj bez ruku. Aj da! Ajde! Ima li koga? Gospodine Svetoslave. Eto me. Zoga! Pa šta se to dešava? Pa vidimo svašta. Svašta. Bebo, sunce, pa ti si plakala, šta se dogodilo? Budimir me vara. Kako to misliš? Tako mislim, kao što čovek vara ženu, tako mislim. Ma, ajde, to je smešno, pa to je nemoguće. Pa pitaj Daru, pitaj nju, ajde, pitaj. To svi znaju, jeste za neko piće? Dupli viski, sok i kafu. Vara je s gospođicom Tamara. Ali to gospođica Tamara zna. Tamara je Budimirova ljubavnica, čuješ? Da. Ma ostavite, molim vas, pa to je nemoguće, to je smešno. Pa Budimir je moj najbolji prijatelj, pa on se mene uvek poveravao. On mene nikad ne bi prevario, uvek mi je govorio kad bi imao neku... Neku šta? Neku šta? Neku šta? Rekao si neku. Ja sam rekao. Šta neku? Šta neku? Ljubavnicu. Ja sam rekao žensku. Šta? Ma ostavite, molim vas, kakvu ljubavnicu. Pa nemojte, molim vas. Pa mislim, to ne dolazi u obzir. Ja sam samo htio da kažem da je imao neku muku, neku nevolju. Pa on bi bio presrećan. Mislim, on bi bio jako nesrećan čak kad bi pomislio na to. Pa on je džentlmen. Otkud ti znaš da on nema ljubavnicu? Otkud znaš? Eto, prosto osjećam. Ma ovo ničemu ne vodi. Vi morate da se suočite, da tu stvar izvedete do kraja. Gde je Budimir? Tamo je, tamo. Ne, ne i ne. Ajde, ustani odatle. Treba da se suočiš sa njim, da razjasnite stvari, da raščistite. Tako je, mada to mene uopšte ne interesuje. Treba da ga pritegnete i da ga istarate iz kuće. Ma kako da ga istarate iz kuće? Ma posla, pa sve se lepo to razrešite. Samo treba da popričate. Čekaj, šta ako on prizna? Šta ću ja posle? Pa nikada neće da prizna. Kako da prizna? Pa muškarci u tim situacijama nikad ne prizne. Mislim, uvek, odnosno nikad. U svakom slučaju, vi treba da stvar izvedete do kraja. Već smo mi došli do kraja. Budimire! Budimire! Izađi! A hoćete li vi da se suočite? S kim? Pa s gospođicom Tamarom. Mislim, hoćete li dalje da je ženite, obzirom da ste sve ovo čuli o njoj? Nema pojma o čemu govorite. A, predomislili ste se. U vezi s čim sam se predomislio? U vezi venčanja s gospođicom Tamarom. Sve mi je rekla gospođa Anđelija, sve. Molim? Moram odmah s tobom da razgovaram, izlazi! Dobro što... hoćeš da se briješ? Nije duhovito. Dobro, šalim se, izvini. Sedite tu, a evo mene brzo. Ajde, kaži mi šta hoćeš. Spusti taj ton! Sad kad sve znam. Šta to znaš? Znam šta se krije iza auspuha. Joj, auspuh, dosta mi auspuha, mole. Šta se krije iza auspuha? Tamara, sve znam. Kako je moguće da ti znaš kad je ona meni? Znam da si bio kod nje. Pa to? Šta? Smeji se, slatko se smeji. Pa sam rekao da ću slatko da ti se smejem. Pa ne mogu da te gledam koliko se mučiš, koliko se napinješ iz petnih žila da sastaviš Svetislava i Tašu, molim te, pa to je suludo. Što znaš suludim? Pa da. Pa jeste suludo, mada moram da ti kažem da je Taša to vrlo ozbiljno shvatila. Jadnica. Jadnica, još bi trebalo i da sažaljevam, jel?
Po stvari, ne bi trebalo. Ne, nikako, to je jedna sitna mala veza, to je više jedan flert. Ti to zoveš flertom? Pa kako bi drugačije? To što se ispod žita radi, to su bljuvatine. Ja, bljuvatine. Bljuvatine, bljuvatine, bljuvatine. Slušaj me, dobro. Najvažnije... Ne prilazi. Najvažnije je da nikome o tome ništa ne pričaš. Da sve ostane u tajnosti. Što bi trebalo da postane mi saučesnik, jeli? Ne, to što sam ja radio kod nje, ja to mogu da radim i kod kuće. Pa da, šta je loše u tome da učinim uslugu jednoj dami? To je loše da nabiješ ženi rogove, ja da bi napravio uslugu dami. Kakvi rogovi, šta pričaš? Svi znaju da si kupio cveće, svi znaju. Ja njoj kupio cveće, ti si stvarno poludela. Gospođa. Šta još ti? Ja se izvinjavam, znam da nije trenutak, ali samo sam došla da kažem da gospodin Svetislav ne želi da se ženi tamo. Odgovorim. Sad si srećan, jel? Jesi srećan? Pa mogao si to ranije da mi kažeš? Šta da ti kažem? Da Tamari ne treba muž jer je našla tuđeg! To ti? Tuđeg je našla! Tuđeg! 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 Ti, Tanjice, sunce, pa... Otkud ti dušo? Ljuzo moje. Da samo za... Ne, ode, ne, joj. Ljubre, jedno. Kako možeš? Pa zašto mi nisi rekao da se ženiš? Sad i ti to znaš, pa... A, znači priznaješ, tako. Šta, to ti je mlada? Nemam pojma o čemu govoriš, pa kunem ti se da nemam pojma. Kome se kuneš? Nemoj, molim. Pa nemoj, molim, pa polomi mi sve. Nemojte, da će se svađate, tako ste slatki. Tamara, sunce, dobro da ste došli. Ovo za mene, hvala. Da razjasnite Tanji. Tanji, ko je Tanja? Ja sam Tanja. Drago mi je. I meni. A šta da joj razjasnim? U vezi venčanja. Čijeg? Pa našeg venčanja. Našeg. A to je znači mlada. Mlada? A čija? Svetislav, jel da vidim? Ajde da vidim. Dušo, molim te, sve ću da ti objasnim. Nemo, ja molim te da objasniš sve Tanji. Ma kako li Tanji, meni treba da objasniš. Ti meni smiri se, Dušo. Šta ti je? Šta da ti objasniš? Treba da objasniš oko onog buketa cveća sa ti tvojim Branimirom, pa ono isti inicijali, pa ja... Dogovorili smo se da to ostane među nama. Ali ja sam mogao da i kažem, zato što ona sumnja da smo nas dvoje... Malo pre sam bila mlada, sad sam još i ljubavnica. Ženiš se ljubavnicom svog najboljeg prijatelja. Genijalno. O čemu pričaš? Molim te, Budimire, sve ovo da objasnim. Ali ona! Molim te! Ne! Ona! Ona treba sve da objasnim. Ona je kriva za te. Još jednom sveće za gospođu. Opet inicijali B, P. Čekaj, bebici, da ti samo malo objasni. Buto, izvini, duša, li spavaš? Očigledno da spavam. Ali imam nešto jako važno, ti kažem. Ja, što sam htjela da ti kažem? A, da. Budimire, kakav mi to život vodim? Pa ne može više tako. Nemoj opet. Pa ne može, duša, monotono, dosadno, ništa se ne dešava. Ja moram da te upozorim. Moram prosto da te upozorim da je meni dosadno. Nemoj pa to da kažeš, da ti nisam rekla da mi je dosadno. Dosadno mi je. Ajde, laku noć.
jedno. Nemojte, mila moja, propašćete. Nemojte, molim vas, ne zaslužuje on to. Evo, malo vodice da popije. Ne, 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 prvo uzmite pilulicu, vidjet ćete, to će vas smiriti, a onda malo vodice. E, i vidjet ćete, bit će sve, kakvi bit će sve u... Evo ga, evo ga, samo mi... Evo i mene, vidi dušo, deset. O, Daro, kako izgledate, mogli biste odmah da sudate. Šta je bilo s kolima? Koli, kako? A, nešto, sitite, sve u redu. Ja neću da slušam izvesne stvari, moram da se udaljim. Daro, sedi, molim te, sedi. Smiri se, smiri se. Šta ti je, Dušo? Ništa, šta kažeš, kakav je kvar? Ma nije bio uopšte kvar, to nešto, auspuh vibrira pa udara u pleh neki to. Vibrira. Da. Imajte malo više poštovanja prema vašoj ženi. Imajte malo obraza, stvarno. Kakvog obraza ima? Pa ja ovo više ne mogu da slušam. Odoh ja. Bože, bebice, šta je s ovom našom Darom? Ja o auspuhu, ona o obrazima, o... Bolje bi ti bilo nju da udaš, se malo smiri. Ja ne znam šta ona umišlja. Šta ti umišljaš? Ja, ništa, nego ne znam kako je to ponašanje. Šta je vama dvema, Dušo, pa ja sam... Ne, diraj me. Šta ti je, bebice? Ništa. Sigurna si? Sigurna. Dobro. Je li jesi ti telefonirala Svetislavu? Jesam, ali mislim da od toga nema ništa. Ne dolazi? Dolazi, ali bio si u pravu. Mislim da Tamara ne treba se udaje za njega. E, vidiš kako si sama došla do tog zaključka. Samo me interesuje, zašto si promenila mišljenje? Pa mislim da Tamara može da nađe neku bolju priliku, slažeš se, ili da? Kako da ne, Tamara stvarno, eno, gleda mi nešto tako kako izgleda. Baš je zgodna mlada, jedna poželjna žena. Tamara možda ima neku priliku, ali je drži u tajnosti. Pa znaš šta, možda ima i možda ima neku tajnu. Svi mi imamo tajne, je li tako? Svi mi. Da. I ti. Šta ja? Imaš neku tajnu. Pa da znaš da imam. Samo ta tajna se više odnosi na tebi i Tašu. Mene i Tašu? Jesi. Znaš zašto neću da ti je saopštim? Ne. Hoću kada svi budemo ovde na okupu, da se ta tajna sazna, a onda ću ja da se smejem. Pa ću da se smejem. Pa ja samo živim za trenutak da ugledam tvoje lice zaprepašćeno. Ja. Jadnica. Jadnica. Još bi trebalo i da sažaljevam, jeli? Po stvari ne bi trebalo. Ne, nikako. To je jedna sitna mala veza. To je više jedan flert. Ti to zoveš flertom? Pa kako bi drugačije? To što se ispod žita radi. To su bljuvatine. Ja, bljuvatine. Bljuvatine, bljuvatine, bljuvatine. Slušaj me, dobro. Najvažnije... Ne prilazi. Najvažnije je da nikome o tome ništa ne pričaš. Da sve ostane u tajnosti. Što je trebalo da postane mi saučesnik, jeli? Ne, to što sam ja radio kod nje, ja to mogu da radim i kod kuće. Ode! Pa da, šta je loše u tome da učinim uslugu jednoj dami? To je loše da nabiješ ženi rogove! Ja da bi napravio uslugu dami! Kakvi rogovi, šta pričaš? Svi znaju da si kupio cveće, svi znaju! Ja njoj kupio cveće, ti si stvarno poludela! Gospođo! Šta još ti? Ja se izvinjavam, znam da nije trenutak, ali samo sam došla da kažem da gospodin Svetislav ne želi da se ženi tamo. Odgojna. Sad si srećan, jeli? Jesi srećan? Pa mogla si to ranije da mi kažeš? Šta da ti kažem? Da Tamari ne treba muž jer je našla tuđeg! Šta ti? Tuđeg je našla! Tuđeg! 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 Ti, Tanjice, sunce, pa otkud ti, Dušo? Dužo moja. Da samo za... Ne, odaj, ne, joj. Ljubre, jedno. Kako možeš? A zašto mi nisi rekao da se ženiš? Sad, i ti to znaš, pa... A, znači, priznaješ, tako.
Šta, to ti je mlada? Ja. Nemam pojma o čemu govoriš, pa kunem ti se da nemam pojma. Kome se kuneš? Moj, molim. Jo, pa nemoj, polomi mi svet. Nemojte da ću se svađate, tako ste slatki. Tamara, sunce, dobro da ste došli. Mama za mene, hvala. Da razjasnite Tanji. Tanji, ko je Tanja? Ja sam Tanja. Drago mi je. I meni. A šta da joj razjasnim? U vezi venčanja. Čijeg? Pa našeg venčanja. Našeg. A to je znači mlada. Mlada? A čija? Ja ti stavio, da vidim svajdu da vidim. Jušo, molim te, sve ću da ti objasnim. Nemo, ne, nema ti. Ja molim te da objasniš sve Tanji. Ma kako je Tanji, meni treba da objasniš. Ti meni smiri se, dušo. Šta ti je? Šta ti objasniš? Treba da i objasniš oko onog buketa cveća sa ti tvojim Branimirom, pa ono isti inicijali, pa ja... Dogovorili smo se da te ostane među nama. Ali ja sam mogao da i kažem, zato što ona sumnje da smo nas dvoje. Ljubavnica. O, ženiš se ljubavnicom svog najboljeg. Budite. Šećeru. Buto. Izvini, duša, li spavaš? Očigledno da spavam. Ali imam nešto jako važno, ti kažem. Ja, što sam htjela da ti kažem? A, da. Budimire, kakav mi to život vodim? Pa ne može više tako. Nemoj opet. Pa ne može, duša, monotono, dosadno, ništa se ne dešava. Ja moram da te upozorim. Moram prosto da te upozorim da je meni dosadno. Nemoj prosto da kažeš da ti nisam rekla da mi je dosadno. Dosadno mi je. Ajde, laku noć. Zogo, neću. Poljubi svoga Zogicu. Neću. Jao. Budimire, Budimire. Pa malo šale nije da odmeti. Da. Budimire, ja se nadam da ti nisi rekao Enđi ništa o... Pa kako i kao što smo se dogovorili, znaš. Ona čak i ne zna da sam ovde. Znaš šta, stvarno ne bih htjela da se to pogrešno protumači. To moje interesovanje za ovako nešto. Svatim. Znaš, razumeš. Za tako nešto, kažeš,
To nešto, to je napisao ovaj... Kako, papi. Papi? Papi. Branimir Papić, ja ga zovem Papi. Znaš šta, ja mislim da si ti pravi čovek za to. Prosto bih želela, ti si u tim umetničkim krugovima, znaš i to. I da mi daš jedan utisak tvoj, prosto da mi kažeš. Da, znaš kako, ovaj, hoćeš iskreno? Pa hoću. Mislim... Mi sam to pažljivo pročitao, vidi. Da, da. I? To je... Vidi. Šta? Ovo je jako interesantno. Jo, stvarno. Novo, sveže, tako, baš... I ja tako baš, mislim. Baš mislim. Baš ti hvala. Jo, izvini, molim te, samo da se javim, molim te, izvini. Halo, Tamara. Ćao, Angie, ćao. Ne, da, ne. Ma da, da, doći ću na večeru, da. Pa nisam, ne, nisam ništa planirala, ne. Hoću, sigurno ću doći, da, važi. Važi, ljubavi, ćao, ćao. Zašto ti meni ništa nisi rekao za ovu večeru? Ma bez veze, mislim, preokupiran tim stvarima, pa mi promakla. Ja, Budimire, upravo mi je rekao da će da dođe ovaj vaš prijatelj, ovaj što ima problema dole. Ko ima dole pa, problema od mojih prijatelja? Ovaj sa prostatom. A ma nije, ti misliš na Zobu? Da, reuma, ne znam šta, reuma, znam pa reuma, da. Zoga, da. A što mi je rekla, će tu biti neka posebna večera, a zašto? Tako ti baš rekla, posebna, da. Da. Znaš kako ona hoće u stvari da organizuje jednu večeru koju je nazvala posebnom zato što ona prideve ne zna da upotrebljava kako treba. Ja, Angie, da. Jeste, ne, mislim, ako si ti zauzeti nešto, nemam potrebe, mislim ma da si ne, će... Šta, ma ne. Ne dolazi? Ma doći ću, naravno ću da dođem, Bože. Što? Ma kak, nego znaš šta, ja ne bih voljela da se sazna za ovu moju vezu, znaš? Dobro, znam da ne bi voljela, ali... Iskustvo mi kaže da to ne može dugo da se krije, to se sazna. Kad ne ta? Znam, ali za sada neka to ostane naša tajna, molim te. Dobro, nema ništa protiv. Ne bih voljela, znaš. A baš ti hvala za to. Jel mogu da kažem papiju da li se sviđa scenarijo? A kako da neću, čak pokušati nekako da to uguram nekom producentu, da malo pogleda producentu. Sva tuđe! Tuđe je naš! Tuđe! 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 Ti, Tanjice, sunce, pa otkud ti dušo? Duzo moje. Jo, da samo za... Ne, ode, ne, joj. Ljubre, jedno. Pa, kako možeš? A zašto mi nisi rekao da se ženiš? Sad, i ti to znaš, pa... A, znači, priznaješ, tako. Šta? To ti je mlada? Ja nemam pojma o čemu govoriš, pa kunem ti se da nemam pojma. Kome se kuneš? Moj, molim. Jo. Pa nemoj, poloni mi sve. Nemojte da ću se svađati, tako ste slatki. Tamara, sunce, dobro da ste došli. Hvala za mene, hvala. Da razjasnite Tanji. Tanji, ko je Tanja? Ja sam Tanja. Drago mi je. I meni. A šta da joj razjasnim? U vezi venčanja. Čijeg? Pa našeg venčanja. Našeg. A to je znači mlada. Mlada? A čija? Ja ti stavio, da vidim slajdu da vidim. Jušo, molim te, sve ću da ti objasnim. Nemo, ali ja molim te da objasniš sve Tanji. Ma kako je Tanji, meni treba da objasniš. Ti meni smiri se, dušo. Da ti je, Angie, šta da ti objasniš? Treba da i objasniš oko onog buketa cveća sa tim tvojim Branimirom, pa ono isti inicijali, pa ja... Dogovorili smo se da te ostane među nama. Ali ja sam mogao da i kažem, zato što ona sumnje da smo nas dvoje... Ženiš se ljubavnicom svog najboljeg prijatelja. Šta je genijalno? O čemu pričaš? Molim te, Budimire, sve ovo da objasni. Meni treba da objasni. Ali ona! Bari, ne! Ona! Ona treba sve da objasni. Ona je kriva za te. Meni se za sama. Još jednom sveće za gospođu. Opet inicijali B.P. Čekaj, bebici, da ti samo malo objasnim.
Butelu. Buto. Izvini, duša, li spavaš? Očigledno da spavam. Ali imam nešto jako važno, ti kažem. Ja, što sam htjela da ti kažem? Hteli ste ga. Je li on vas? Pa naravno, ja mu se javio, a on ovako iz jedne čače. Kao pije, kao zakljuje sve. Ja kažem, gospodice, stigla cveće za vas, dona momak iz svećara, evo vidite, ovdje ima vizit karta s inicijalima BP. Ako bude ponovo nešto dono, ja ću biti slobodan ponovo da naresem. Doviđenja, doviđenja, gospodine, pobjuda. A on opet ovako. Pa dobro, dobro, a ka, šta BP, BP? A potpisuje s inicijalima, da se ne bi saznalo od koga je, možete misliti. Razumete? BP. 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 Budimir Popivoda. Budimir Popivoda. Kakva bitanga, kakva bitanga. Zavisi, gospodice, zavisi, vidjet ćemo. Pa to je bitanga, pa sram ga bilo. Daro! Jao, evo je, gospođa Anđelija. Ajde, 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 požurite da nešto ne posumnja. I znate šta, kad već idete dole, budite ljubazni. Ma kako da ne, gospodice. Ovo da mi poneste, mi mošio. Sve za vas, gospodice, sve za vas. Ajde, ajde, ajde. Gospodice, molim vas. Da? Jedan poljubac. Ma ne, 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 insistiram. Ne, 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 ajde li brzo? Ne, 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 ne mogu nikako ju. Gospodice, gospod. Uf, kakva žena. Kakvi mirisi. Teško li je ljubit tajno? Darice! Darice, gde si ti? Što, još nisi pospremila sto? Pa sad ću. Jel mogu malo ovo? Nemojte, mislim, prijatno vam kažem. Molim te, za večeru samo nešto lagano. A, dobro, dobro. Što piješ pivo? Pivo piješ, Dano. Lagano znači lagano. Otkad nisam jela bure. Evo nešto, nešto lagano. Lagano? Zato što imamo venčanje. Kako venčanje? Gospodin Aleksić i Tamara. Što kažeš? Divan par, divan par. Pa to sam ja smislila sve. Pa ja nisam znala da su oni, mislim, zajedno. To niko nije znao. Mislim, ni ja znala do pre 5 minuta. Dobro, Daro, raspremi ovaj sto. Znači. Vi nikad ništa ne shvatate, vama je glava stalno u oblacima. Ma za o čemu pričaš, Dara, šta ti je? Ma mene to ne interesuje, ali treba više da pazite da otvorite oči. Šta da pazim? Kako ovo da otvorim oči? Da pričaš? Ja ne bih htjela da vas rastužim, ali u našoj zgradi to svi znaju, videli su ih zajedno. Dobro, šta znam? Ja, pa pogledaj. Pogledaj, molim te. Pa on je toliko stidljiv. Da, on se čak nije ni potpisao, samo stavio svoje inicijale. Pa vidim, vidim, to je BP, je li tako? Pa da, pa kao moji inicijali isto. Da. Buda popivo da. Znaš šta, mogao sam da se ja prošvrcujem, da sam ti ja poslao kao. Ja, to kad se možda nisam setila, je li strašno? Ma šta kažete? Ma nije valjda. Ja sam ih vidio. Videli ste? Ja. Ajde, živjeli. Živjeli? Uh-huh. Pa kako? Kad sam joj isporučivao cveće, ono dono momak i svećare, kao i obično. Kao i obično? Kao i obično. Ja uđem, dođem do njenih vrata. Da. Oslušnem ništa. I šta mi kažete, jao? Ja ponovo, oslušnem ponovo, kao ništa. Ma šta je to? Ajde, živjeli. I ja otvorim vrata, bilo otključano. Uđem, donesem cveće, kažem, dobar dan, gospodice, stiglo cveće i cvećare za vas. Dobar dan, gospodine Popivoda. Videli ste ga. Je li on vas? Pa naravno, ja mu se javio, a on ovako iz jedne čače. Kao pije, kao zakljuje sve.
Ja kažem, gospodica, stigla cveće za vas, dona momak iz svećara, evo vidite, ovdje ima vizit kartu s inicijalima BP. Ako bude ponovo nešto dono, ja ću biti slobodan ponovo da naresem. Doviđenja, doviđenja, gospodine, popljuda. A on opet ovako. A dobro, dobro, a šta BP, BP? Ma, potpisuje s inicijalima, da se ne bi saznalo od koga je, možete misliti. Razumete? BP. BP, BP. Budimir Popivoda. Budimir Popivoda. Kakva bitanga, kakva bitanga. Zavisi, gospodice, zavisi, vidjet ćemo. Pa to je bitanga, pa sram ga bilo. Daro! Jao, evo je, gospođa Anđelija. Ajde, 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 požurite da nešto ne posumnja. I znate šta, kad već idete dole, budite ljubazni. Ma, kako da ne, gospodice. Ovo da mi poneste. Ma, kako da ne. Sve za vas, gospodice, sve za vas. Ajde, ajde. Gospodice, molim vas. Da? Jedan poljubac. Ma, ne. Insistiram. Ajde li brzo. Ne, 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 ne mogu nikako.